Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost je gospodin Stanislav Karasi, bivši fudbaler Crvene zvezde i naša reprezentativac. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Stanislav, evo mi sada malo komentarišemo za vreme reklama. Naravno, veliki uspeh Crvene zvezde koji ćemo svakako sada prokomentarisati. Imamo i razne najave. Švajcarci prete da će izbacivati Delije. Nedugo pošto je UEFA objavila da će prvi meč play-offa Lige šampiona između Young Boysa i Crvene zvezde biti odigran u sredu, čelnici švajcarskog šampiona izdali su saopštenje kako će teći prodaja karata za taj susret. Ono što je najvažnije za nas je da navijači Zvezde će moći da kupe karte samo za sektore B12 i B15. Ukoliko ne budu imali te karte, bit će udaljeni sa stadiona. Šta se to dešava? Šta dovodi ovakva neorganizacija, to jest namenska organizacija, da neko se prikaže kao nepoželjen, ne samo kao navijač, nego kao jedan mali klub koji je potpuno iznenadio i našao se na mestu gde su očekivali da će biti neko drugi? Pa, pre nego što počnem bilo šta da pričam i o Zvezdi i o navijačima dalje, želim da pozdravim uspeh Partizana i da im čestitam. Jer mi smo sportski neprijatelji, ali smo prijatelji van sporta. Tako da im želim veliki uspeh da nastave kao i mi u sledećem kolu. Sve ovo što se dešavalo, pre svega ova utakmica koja je odigrana, prethodna Zvezda na penale, ja mislim da oni žele da nas oteraju što pre u grob sa ovakvim načinom igranja. Jer ti penali, ja to nikad nisam doživio ni kao igrač posle toliko 40 godina igranja. I pravo da vam kažem, prvi put da sam se ovako malo i bojao za svoje zdravlje, jer nisam tako miran kad je drugi u pitanju. Srčanost je to? Pa to se odražava. Ipak čovjek ima crveno, belo srce. I ono reaguje onako kako si reaguo, jer tu sam toliko godina bio i normalno da me dira. Čestitam svim igračima Zvezde, posebno Borjanu, koji je stvarno bio fantastičan i imali smo prilike da pročitamo u novinama da je jedan Dujković koji je bio specijalista za penale, Zvezdin golman, branio isto tako penale fantastično, tako evo. Ja čestitam Borjanu posebno. Dokaz ukoliko je Borjan zaista bio veliki u tom trenutku je evo intervju sa Boaćijom koji kaže, fudbaler Crvene zvezde, kaže on ima molitvu, a njegova molitva je bila: Gospode, učini da Borja napravi čudo. To je vrlo, dakle, nije to moglo tako lako. Dakle, znalo se, već su bile pretpostavke da je on jako važna karika, on se pokazao fantastično u zaista čim je molitva glasila: ne da pobedimo, nego da Borja napravi čudo. Znate šta, to je samo dokaz koliko je Borjan posvećen tom svom poslu. Sve te molitve, sve te priče koje sada kruže posle toga nemaju nikakav uticaj na čoveka koji treba onog momenta da odradi svoj deo posla. Ja mislim da je kvalitet njegovog znanja i njegove mirnoće došao do izražaja i da je on to pročitao sve igrače, ili jednostavno toliko bio hladan, ja ga znam godinama. Dolazi kod mog komšije, tako da družili smo se i pre toga dok je postao. Znate ga i van terena, što bi se rekao? Pa miran, jedan čovjek koji ima, što kaže, svoj pravac i on gura tako. Iako je bio u radu, on iz rada otišao u Australiju i kao što znamo, tamo je postao prvi golman i ja možda imam i nemalo uticaja što je otišao tako rano. Ja sam mu rekao da moj sekiraš i da ima milion puta da je bolje kluba gde ćeš raditi, igrati i braniti. Tako da pročitao sam jednog dana da je otišao i bilo mi je drago. E ste vi nekada ranije, ste vi slušali savete starih i iskusnijih? Ja nisam. I da li je lako slušati savete? Ja sam specifičan tip. Kad je u pitanju fudbal, ja nikad nisam imao tremu, nikada nisam gatao u nečem. I pored toliko navijača, pored toliko tenzije i negde očekivanja i svega, nije bilo treme u nogama, u glavi, u rukama, negde? Pa znate šta, kada imate znanje i kada ste sposobni za ono što treba da odradite, onda nema treme. Trema je sa druge strane. Ako on vidi da sam ja miran, da sam ja kvalitet, da
da sa mnom mora drugačije, na drugi način, onda sigurno mora da prođe drugačije. Ja sam jednostavno zanemario sve činjenice koje su van fudbalskog i mog znanja. Jer ako vi u svom delu posla, kao što vi radite vaš deo posla, ste sigurni u nešto, vi normalno govorite i idete svojim putem. Tako i ja isto voleo sam nekako ono što ja vidim i što zamislim, teo sam da uradim. A mislim da sam bio dosta uspešan kad je to. A koliko, evo, malo pre sam pomenula, kada zaista se čuje sa stadiona, sa tribina, graja, povike, navijanje, neka poseban vetar u leđa koji svakako znači, a opet s druge strane stvara jednu ozbiljnu vrstu odgovornosti da u nekim najkritičnim trenucima čovek iz nekog razloga normalno telo reaguje, zablokira. Mnogo puta smo čuli da su neki kiksevi bili opravdani, prevelika je tenzija. Da li jedan profesionalac sme sebi da dozvoli tremu i tenziju i kada su penali u pitanju i kada su u pitanju šutevi? A to zavisi od njegove pripreme. Jer sve je vezano za pripremu. Onoliko koliko se vi pripremite, onoliko koliko se trener pripremi. Ja moram da kažem da sam imao jedno veliko zadovoljstvo, sam igrao u Crvenoj zvezdi. A tu smo imali u tom vremenu, imali smo i dobre ljude i dobre trenere, a specijalno navijače. Mi smo imali 100.000 svaka evropska utakmica i mi nismo čekali penale. Mi smo to završavali mnogo ranije. Jer svi ljudi, svi klubi koji su igrali protiv nas, oni su nas nekako podcenjujući gledali, a u stvari bili su svesni da smo mi kvalitetniji od njih. I onda je kod njih došao jedan strah. Pogotovo te utakmice koje smo igrali u revanšu, na primjer, u Beogradu. Gde dođe 100.000 gledalaca kad grokne. Evo, svi sada govore oko tih 50.000, 40.000, koliko ima sada na Crvenoj zvezdi. Međutim, pazite, onda je bilo duplo. Duplo već. I ono što je bilo vrlo važno, nije bilo ekscesa. Navijači nikada nisu bili kažnjeni, ni klub kažnjen zbog navijača. Šta se to promenilo? Kako je došlo do toga da kad pomenemo neku fudbalsku utakmicu, konkretno derbi ili bilo šta, onda znamo da ili samo da ne izlazite iz kuće, bit će haos, nekako nije danas lako otići sa malim detetom na tu utakmicu, uvek se nešto očekuje i nekako mnogo više se očekuje od samog sporta. Pa ne da je lako, nego je vrlo teško. Vrlo teško zbog stvari koje su po meni, eto, tako, koje treba odbaciti na drugu stranu. Znate, druženje je sa igračima, protivničkim igračima, uvek van terena bilo fantastično. Kad smo mi igrali. Jer ono danas postoji. Međutim, pa sad se nešto vraća, neki deo, pogotovo od ove reprezentacije, kada dođe u kadetsku, omladinsku reprezentaciju, vidim da tu ima neki kontakta, da jedan drugom kumuju nešto, krste decu i tamo. Što je jedno, ovako, jedan napredak mali. Ali to utiče verovatno na navijače, na njihov posao, odnos međusobni. Pa kako da ne, kako da ne. Jer vi morate da imate atmosferu, ali ta atmosfera ne može da bude divljačka. Mora bude pozitivna. Ona mora da bude pozitivna da mi pomogneš, a ne da mi odmogneš. Jer ako mi imamo neku situaciju da sada navijači prave to što prave i ti dođeš jednostavno nervozan, ne ide ti rezultat, nemaš ništa, i ti hoćeš sada nešto preko reda. Ne može. Protivnik je drugačiji, isprovocirate i nemate nigde. A ova informacija za ovaj meč play-offa Lige šampiona između Boysa i Crvene zvezde, da će biti selektovana prodaja karata, da navijačima Crvene zvezde se neće prodavati sve. Šta to govori? Šta to govori od taj potez organizacije? Šta to govori o njihovom odnosu prema Crvenoj zvezdi? Ja samo vidim to drugačije, da oni gledaju, da znaju da je Crvena zvezda kvalitetni tim i da hoće na neki bilo koji način da poremete igrače, da poremete klub kao sa navijačima. Međutim, ne možemo. Kod nas, naši navijači, gde god idu, oni će onoliko da budu disciplinovani koliko klub dobro igra. I onda u momentu kada klub ne igra dobro, tada se stvaraju problemi, jer nervoza došao toliko, proputovao, maltretiranje, ne znam, dva dana, tri dana, pogotovo kad idete daleko. Znate, ipak je to napor. Ja sam bio nekoliko puta sa navijačima išao na utakmicu van Crvene zvezde,
Pa to je, mislim, stvarno jedna ljubav koja ne može da se prevaziđe. I ja ne verujem da može bilo šta da se desi. I sada na prošloj utakmici su isto govorili kako će obustaviti karte, neće moći da kupe. I opet nas je bilo 3000. Ima ljudi, ne možeš ti da zabraniš čoveku koji živi u evropskoj zajednici da dođe i da kupi kartu. Da, tako je. I sami smo rekli, dakle, te karte imaju svoj bar kod one se stinjeri. Pa ima, svako ima svoj kako ulazi, gde ulazi, sigurno. Neće duđe sa pasošem. Pa kaže, evo ga Srbin. Nego on ulazi, ima bar kod i ulaziš iz onih rešetaka, ideš sam i nema nikakvih problema. Mene samo, ja se samo bojim da ne naprave neki eksces posle, evo, dve, tri utakmice koje smo igrali gde nije bilo nikakvog ekscesa. Ne treba pohvaliti navijača. A bilo je neregularnih momenta i tekako. Evo i sada, prvi minut je bio penal, klasičan penal. U Beogradu je sviran penal koji ne treba. To ne pričamo. Sviro je, izbacio ti igrača i napravio atmosferu da moraš da igraš nervoznije i da igraš, aj kažem, dekoncentracije nego što je bilo planirano i kako ti je nacrtano. Ali Zvezda je sve izdržala i, kažem, svakim čast izdržali uz njihovu podršku, uz navijačku podršku. Zvezda je izdržala, borila se, 10 igrača, jedan igrač mnogo fali, mnogo fali na terenu, ali igrači svakim čast kako su izdržali i pritisak i protivnika, a i same igre. Kada gledamo i posle produžeci, posle su bili penali, kako mi se čini igra pre svega toga, cela utakmica kako je tekla? Pa ja mislim da većina navijača ili onih koji malo se i više razumeju tek čekaju Zvezdu kako će da igra. Nije to još onaj nivo koji mi očekujemo, malo ovi više koji znamo, ali ja vidim da ima pomaka, što je vrlo bitno. Malo me plaši ovo što se s vremena na vreme igrači povređuju. Tako, ima se više povreda. I to je nešto što daje kvalitet Zvezdi da pokaže i one druge igrače koji su van prvih 11. Znači da Zvezda pravi kvalitet. I da im se ukaže prilika da po prvi put, a zapravo da i ti momci odigraju na kraju fantastično. Jeste, jeste. Oni, znate, kada rezerva ulazi u tim, ona hoće, pošto potom se dokaže u svakom pogledu i da kaže, alo, povedi računa i o meni, ja sam na klupi, ali mogu i ja da doprinesem u nekim utakmicama da budem glavni. Tako da... Kakva su očekivanja, ako smijem uopšte i da pitam? Pa možda pitate. Ja mislim da je ovo lakši protivnik nego bilo koji do sada. I da bilo kakve pretnje ili sve zavisi od nas. Onako kako, ako bude Crvena Zvezda igrala na svoj način i igrala sa više sigurnih pasova, kako mi kažemo, to ne bi trebalo da pravi problem nikakav. Hvala najlepše. Hvala najlepše. Hvala i vama, ali ja ću pred kraj da vam dam jedan mali privezak. Da, eto, ima jedno sečenje. Evo, za to vreme ćemo ponovno podsjetiti da Zvezda u Bernu gostuje sredu 21. avgusta u 21 čas, a dok je revanš utoraka 27. avgusta u istom terminu. A evo, ja ću sa ovim privezkom na red, navijamo za naš. Evo, to je jedan lep privezak, novi koji su veterani napravili. Pa eto, pozdravljaju svi veterani. I vas, i vaš studio. A mi navijamo. Navijete i da je za nas. Hvala najlepše, divni ste. Hvala na poklonu.